ako ne voliš da čitaš knjige, uopšte ovaj video je za tebe. Evo ga put kako sam ja od osobe koja je verovala da ima čak disleksiju, da, disleksiju, ako ne znate šta je disleksija, pogledajte šta je to. Ja sam verovao da imam disleksiju i da ja ne mogu da čitam knjige. Ja sam imao policu sa alkoholom nekada, ta polica je sada bačena i sada imamo policu sa knjigama. Imam policu sa knjigama, što ne hvalim se, nego sam jako ponosan na sebe ko sam postao. Što znači osoba koja je verovala da ima disleksiju, do osobe koja ima policu sa knjigama, a ne više sa alkoholom. Evo ovako, u školi, kad sam bio mlađi, ja nisam voleo uopšte čitam knjige. Ništa me toga nije interesovalo. Uvek sam gledao da uhvatim onu neku krivinu, što kažemo. Ne želim da bacam svu krivicu na profesore i učitelje, ali, nažalost, u tom periodu je jako važno kog profesora imate, kako učitelj imate, kako prenose svoje znanje koje imaju. Svaki učitelj prenosi na neki drugi način, okej? Tako da ja nisam uopšte uživao u knjigama. Pritom te teme i te stvari, to mene ništa nije interesovalo. I dan danas ja ne čitam knjige koje su noveli, izmišljene priče. Ja ne čitam to. Ali poenta je, ja sam čuo za reč koja se zove disleksija. I kada su me klijenti davno pitali u teretani da li čitam nešto, ja bih rekao ne, imam disleksiju. I ja mislim da je to toliko strašno da osoba može da kaže nešto tako. I onda bi mi oni rekli, jao, izvini, kao nisam znao. Rekao, ma ne, sve okej. Dok pre, evo, skoro 3 godine nisam dotakao ono moje, što kažem, što sam rekao dno dna po ne znam koji put, i rekao, dosta je. To je to. Gotovo je. Ovo ko sam ja bio, gotovo, istrošena osoba, o tome ću da pričam u narednom klipu, ono što ljudi zovu depresija. Moram da rekreiram sebe. Šta ću da uradim? Počet ću čitam knjige. Krenuo sam kupujem fizičke knjige, da čujem koje su knjige dobre, pokupujem ih, ali nikako da krenem da čitam. Rekao, nemam disleksiju, krenem, uzmem, ne mogu, ne prijemim. Šta sam onda uradio? Uzeo sam audio knjige. Ovo je jako dobar trik, znači za sve osobe koji imaju problem da ne čitaju knjige, da imaju osjećaj da im se ne čitaju knjige i ostalo. Znači, kupio sam audio knjige od fizičkih knjiga koje već imam i onda sam slušao te audio knjige, onda bi opet probao da čitam fizičku, nije išlo. Šta sam onda uradio? Audio knjige u isto vreme idem kroz fizičku knjigu. To mi je mnogo pomoglo. Tako da bih ja držao, morao bi da budem fizički za stolom i slušao bih na slušalicama knjigu i onda bih pratio fizički na fizičkoj knjizi. Tako je? I to mi je mnogo pomoglo. Onda sam polako izbacio audio knjige i nastavio fizičkim knjigama. Interesantna stvar je što sam ja počeo da čitam knjige ne u sebi, nego naglas. Ne znam zašto, ali taj osjećaj mi daje kao da samom sebi predajem, kao da ono što mi nisu učitelji, kao ono iskustvo koje nisam imao od učitelja i ostalih ljudi, to mi je to iskustvo. I pritom najviše pokupim od knjiga na taj način. Tako da, eto, od osobe koja je mislila i verovala, ja sam verovao i ubeđen sam bio, i to je bilo tada tačno. To je sledeća tema koju ćemo u narednim klipovima pričamo. Znači, ja sam verovao da imam disleksiju i to je za mene bilo tačno. Do momenta, dok kad sam rekao, ja nemam to. Zašto ja to imam? Ja mogu da čitam. Sve je u praksi. Znači, ponovo i ponovo i ponovo. Ako ste odlutali u čitanju, vratite se. To sam bio radio. Eto, znači, opet da ponovim, put od osobe koja sam mislio da imam disleksiju, što znači ja sam tada imao disleksiju, verovatno, koliko sam verovao u to. Znači, od te osobe do osobe koja sada ima knjigu sa policu sa knjigama. Tako da, eto, svako može da čita i taj umni mišić je najvažniji da se trenira, jer iz knjiga zaista možemo mnogo naučiti. Meni je žao što u školi nam ne govore koje knjige da čitamo u budućnosti i profesori ne daju tako neke informacije, što se mene tiče, meni nisu. Ne krivim ih opet, taman posla, nego samo kažem. Bilo bi dobro da se ozbiljne, jake, dobre knjige preporučuju
učenicima da ojačaju taj umni mišić. Eto, toliko od ovog klipa i vidimo se u sledećem.